krug pitanja sa Instagrama i onda idemo da čujemo pesmu Gocinu i Prinčevu. Okay. Vranjančevu. Da. E, posle imam da tumačite izrake na tom južnjačkom vazdu. To nam daj, molim. Dobre. Da se razumemo na to. Sad će to da sledi, ali evo šta su ljudi pitali. Po par pitanja za svakog u prvoj turi. Aj. Milice. Može. Šta misliš, što su Emo Radujko gađali i terali Jazbine na Music Weeku? Mm. I šta uopšte misliš o ovom trendu gađanja izvođača na nastupima? Pa ja sam se danas oglasila na Instagramu. Sem što je to u najmanju ruku nevaspitano. Da se razumemo, mi imamo mnogo fine i dobre dece. Ali tim pojedincima zaista mora neko da očita dobru lekciju, da postoje kazne, da im više nikad na pamet ne padne da ne izvođača zbog koga su došli, pazite sad paradoks, kupili kartu, stali u taj red, da kako izlazi o koji izvođač te večeri, oni su ga gađali patikama, telefonom, satom su pogodili breskvicu. Pa dobro, čekajte, da nekom izbiju oko, šta ćemo tad? Je li to lepo? Pa i to je nečije deti, to je nečija sestra, to je nečija ćerka. Drugo, platio si kartu, je li ti se ne sluša taj izvođač? Okreni se i idi. Nekako ne želim da verujem da je ovo slika naše omladine, ali ja bih iskreno da se uvedu ozbiljne kazne, da im više nikad na pamet ne padne da nekog izvođača gađaju telefona. To se slažem, apsolutno. Da li bi pre snimila duet sa Sarajem Jo ili Teodorom Džehverović? Pa iskreno, jedna i druga su mi interesante, ali ako, ajde, kao da biram, Sarajo. Da li možda iskreno odgovoriš, da li si radila gornju usnu, jer je evidentna neka promjena, neko pita? Evidentno nisam radila, a ko želi da proveri, pošaljite, javite se na e-mail adresu amidžišova. Može. Kako bi izgledala ta provera? Ajde, prvo da vidimo ko će se sve javiti pa da odabere. Pa da vidimo, što je dobar challenge. Da ti ljudi veruju. Dobar challenge, da. Mirka, knjiga koju si pročitala da ti je promenila neki aspekt života? Pa u detinjstvu je to bio Robinson Crusoe. Pa jako mi je bilo naporno da ga čitam i teško. I onda sam čak onako dosađivala mami i tetki da mi pomognu u tom čitanju, jer mi nije bilo jasno zašto toliko ta strana ima knjiga, šta se tu dešava. I onda sam sa njima, da bi mi one pomogle, pošto su ceo život uvek tu za mene i beskrajno im hvala na tome, one su mi pomagale i zajedno smo tumačile likove, šta se dešavalo i tad sam neke stvari uvidela šta, kako, gde i šta se dešavalo s Petkom i sa njim i šta znači pusto ostrvo i da si sam i tako dalje. I zato sam već možda s 20 našla s kim da budem i rodila decu. Ok. Koja ti je najteža uloga? Poslovna ni jedna, zato što je prihvatim, izaberem, želim i moje da hrabro i ponosno stanem ispred nje. A ovako životna možda da kao majka sutra budem ponosna na njih i da imam mir. Da su dobro vaspitani, pravi ljudi i da idu ispravnim putem. Kako je moguće da izgledaš kao da si u 20. godinama? Zato što sam u 33. godini, još nisam napunila, pa je blizu te 20. Pa vidjet ćemo za koju godinu još. To je dobro, prva tura pitanja. Goco, koja tema u tvojoj emisiji ti bila najteža? Bila mi izuzetno teška tema nasilje nad decom i nasilje u porodici. Koja životna odluka ti je bila najteža? Koja mi je najteža životna odluka bila? Pa znaš šta, ja nemam teških životnih odluka. Mislim da ako kategorizuješ životne odluke kao teške, onda ti je posle svega što dođe sve teže i teže. Tako da nema teških životnih odluka. Ima samo skočiš, plivaš ili skočiš i udaviš se. To je to. Da li si još uvek stroga mama? Pa ja želim da verujem da sam stroga. U stvari samo sam glasna. Moja ćerka kaže, šta se ti ložiš da si stroga, uopšte nisi stroga? Ja mislim da ja nisam stroga, samo sam temperamentna, emotivna i eksplozivna. I onda to možda drugima sa strane izgleda kao da sam stroga. Ali da postoje pravila ponašanja i da postoje jasne granice u mojoj kući, da postoje. To je po današnjim standardima vaspitanje stroga. Vaspitanje. Da, hvala. Prinče, koja je tvoja omiljena muzička grupa? Pearl Jam. Ma idemo! Jes, Pearl Jam!
Jeremy Spoken. Slušaš tu narkomansku muziku. To je moje, vidi ti njega. Ja sam se najviše zgranao. To drogeraši slušaju, Metallica. Evo ja sam drogeraš. To Metallica slušaju. Da, ja sam Metallica. Okej. Mislim, ne ličim, ali... Koju muziku si slušao kao dečak? Joj, slušao sam svašta od Hari Mata Harija. Sećam se da smo dobili disk M&M Bombone, da je bila neka klasika. Pa sam slušao i klasiku, slušao sam Stanišu Stošića, slušao ga i dan danas, slušao metal, rock, apsolutno sve žanrove sam pohvatao kao dete. I porodice. A šta znači M&M Bombone u ovoj priči, nije mi jasno? Pa, pazi, kupili smo M&M Bombone i dobili smo CD. I onda smo taj CD eksploatisali, puštali su nam svaki dan sve klasične numere koje postoje su bile na repeatu po ceo dan, tako da... Okej. Da li imaš devojku? Da. Kako je reaguje devojke na tebe, je li im se sviđa tvoj stil? Pa, uglavnom, reaguju pozitivno i definitivno shvataju za kosu i obrve, zelene oči i to što ih podsjećam na tog princa Adama iz Disneya. Tako da reaguju sada pozitivno i strava. Super po tebe. Da, okej, idemo da vidimo vašu... Ali mogu nešto da kažem? Ja sam primetila da se na njega strašno, mislim, ne mogu reći lože, ali da se strašno sviđa ženama koje su prešle 30. godinu. Ne lože se klinke na njega. On ima tu neku malo zreliju, kompleksniju lepotu i pojavu. Liči na Aquamena malo. Ja to moram da ispričam malo. Na ovog Jasona Momoa. Pa daj. Desilo mi se, bio sam na jednom festivalu u Kazahstanu prošle ili ove godine. Ni bitno, dolazim u slačionicu gde je bila između ostalog cura iz Uzbekistana. I otišao do WC-a, vraćam se i ona devojka ovako sa nekom ekipom tu na telefonu nešto googla. Ja ulazim i pitam što se dešava, pa kao googlala je, pošto je mislila da sam ja Jason Momoa, i to se legit desilo, znači Rivo je mislila sam Jason Momoa u Kazahstanu, a iz Uzbekistane. Tako da u Uzbekistanu sam Hollywood, razumiješ? Jasone, sve čestitke. E, otvoren je gorki bar, molim vas, uzmite čaše. E, ste videli foru sad, gorki list i exit. To prave mali Gorkić. Jasne, dobro. Hvala. Izvolite. Evo, ja ću samo da uzmem. Dobijete prazne čaše, a ko želi, sipa Gorkić. Priča sam već, kad su pitali babu, ko je omiljeno unuče. Dobro. Pa Gorkić. Okej, evo, izvolite. Ej, lepo su na ženstveno, je pakovanje. Jeste, jeste, jako, ja, da. Bukvalno možeš zamisliti sve žene kako se ljubi i piju ovo. Mogli ste da sipate nešto ovdje. Pa to su ti dali, evo ti uzmi. Uzmi moje, ja ju nakon neću. Sad ćemo da čujemo i vidimo spot za vašu pesmu koja se zove kako? Evo, ajte. Mili dragi. Mirno. Kako? Pesma se zove Mirno. Mirno. To ko je kad sam bila mala pa kažem, nisam Milka, Mirka. Tako je, Mirno. Mirno.